Gospodine Kostiću, evo stranka, da kažem, obeležava danas svoju slavu. Recite nam vaša poruka za današnji skupa. Pre svega ja bi svim Piroćancima koji slave Sveta Petka poželao srećnu slavu i još mnogo godina da slave. Takođe svim članovima Srpske napredne stranke da poželim obeležavanje stranačke slave Sveta Petka i sa željom da svi zajedno živimo u jednoj boljoj, poštenijoj i Srbije koja će imati ipak perspektivu za mlade ljude i mlade generacije koje dolaze do nas. Ono što je vezano, da kažemo, za Pirot i za delovanje Srpske napredne stranke? Srpska napredna stranka se trudi u Pirotu da pre svega povoljnom infrastrukturom stranke i uključivanjem dosta dobrih, da kažem, ljudi koji su dobri u svojim strukama, da ih direktno uključuju proces stranke, tako da svi zajedno sa novim snagama koji dolaze probamo da na neki način pokrenemo ono što je najbitnije, to je ekonomija, to je privreda. Bez toga, stvarno, bez obzira koja politička stranka sutra osvoji vlast u Pirotu, nema nam opstanka i nema nam života, tako da sve snage treba usmeriti ne samo Srpske napredne stranke, nego i opozicionih i pozicionih stranaka u Pirotu, da nam to bude zajednički cilj.